Skoro 2000. Iskreno, ja sam očekivao veliki, to sam rekao i njemu. Neki kažu kao, trebao si da mu kažeš van stola. Ljudi koji ovde za stolom su svašta govorili i napadali su... Kako da ti sabiješ u sebi taj delo ti osjećaj? Ja sam iskreno, zabolelo me i zato sam odreagovao, u istoj sekundi sam mu rekao i zamerio sam mu to. Stvarno mi je bilo krivo. Rekao si, ispada se mu svi preči od mene. Da, zato što ja znam, bez obzira što mi ne provodimo toliko vremena, ovde, u početku prvih meseci i po dana smo spavali zajedno, bili u budžetu i složili smo se obojica da je to bio najbolji period, da smo se najbolje ovde sprdali, zezali i samim tim je bilo čudno što nisam ovaj dobio veliki. Ja znam da je bilo drugačije, da sam ja bio vođa. Matora. Moja tri, prva matora, drugi ša, treći anđelo. Znači, meni su prijateljstva spolja koje se grade godinama i koje smo stvorili, meni je to preče nego ovo što sam ovde upoznao. Pa drugi meni... Šta se desilo, ljudi? Ali gledaj, Milane... Ako ste prijatelji, onda tako kažeš. On je gledao, niste nikad... Pa naravno da... Zato mi je bilo čudno. Zato mi je bilo čudno, Milane, zašto nisam dobio veliki? Zašto to nije? Jednostavno, ovde je to normalno. Uđeš u reality sa 50 ljudi, upoznaš neke nove ljude. Jednostavno, ja sam rekao, ja sam ovde najbolji sa Carem i sa Janjušem. Nema problema kad je većinstva. Ova poslovna je... Milane, ja sam i danas rekao njemu, ja sam ovde najviše, trenutno ovde najviše vremena... Čekaj, Sandra! Ljudi, što se dereš na mene? Alo, ti sviđaš meni, ne te. Ljudi, možete se tiša, termine? Ja sam rekao... Svi se utišajte, slušamo od sebe. Baš i danas sam rekao, ja ovde trenutno najviše vremena provodim sa Filipom i sa Janjušem, ali bez obzira na sve to, on je meni ispred. Iskoreo si danas. Jesam, bilo mi je krivo, stvarno. Ša se uhvatio za to da on misli kao zbog tih 1000 dinara, kako on kaže, 8 evra, meni stvarno pare ništa ne znače, ali stvarno sam... Nisam drugari rekao. Očekivao sam da... Nisam rekao da nismo, kako sam rekao. Rekao se očigledno nismo drugari. Očigledno nismo ako se ljuti za 8 evra, mislim, to je meni... Ali to je tek posle njegove reakcije. On i dalje vrti istu priču zbog 8 evra. Sanja! Meni su pare stvarno nebitne. Jer ako sam se već našao u tom spisku za veliki, a na kraju mi nisi dao, znači da su njemu svi ti ljudi preči, Đedović, Tomović, ne znam, ljude koje je ovde upoznao, Mića. Dobro, ajde, Miću zna i od prošlog. Ne znam, i ljude s kojima je, eto, ja sam u srednjem budžetu, ljudi s kojima je imao ovaj konflikt, evo, s Tomom. Ajde. Mi, po meni, za 5 života ne može Tara da bude ispred mene, eto. A Tara, Tara ne može da bude ispred tebe. Ne može. Je dukljak. Eto, ja sam mislio da će mi bar u prva tri dati ovaj veliki budžet. Stvarno, znači, svi ljudi znaju da pare mi stvarno ništa ne znače. Pogotovo što para imam u šteku koliko hoćeš. Dobio sam 100 puta na roletu i stvarno imam para. Rekao si Tara ga dovodi 3 puta dnevno do njenog sloma, da ti rekao. Jeste. I samim tim mi nije bilo jasno kako... Jeste da on provodi vreme s njom. Ja najviše provodim sa Carem Janjušem, ali on bi bio ispred njih. 1000000%, to sam rekao danas i Matori. I Filipu sam malo pre rekao, bez obzira što sa njima provodim najviše vremena, Ša je za mene tu. Matora, Ša, Anđelo, to bi bila moja 3 velika budžeta. Prva 3. I zato, stvarno mi je bilo krivo, zabolelo me, zato što... Što nisi dao sebe? Ja sam neko s kim... Evo samo da kažem... Dobro reče, Milane. Dobro reče, što nisi dao sebe? Stvarno mi je jasno. Imao sam obeleženo... Ja mislim da nikome nije jasno. Pa evo... Kako može Tomo iz da bude ispred Šebeza, koji uopšte ne čuti na tvoje teme ovde i plus mi slušamo što on priča i smiča? Ma, Tomović, ja sam super i nemamo nikakav problem. A što se tiče... Šebeza, ako hoćete, dobijamo foliju. Mogu, ako hoćete iskreno, reći ću onako najbanalnije. Kakva folija, bre? Najbanalnije. Kakva folija? Pustite me, Sande, reći danas do podne. To je folija. Imao sam na papiru sva imena. Nisam obeležio ko će velikih, srednji, mali. Imao sam par velikih. Čisto ono, krenuo sam, rekao, idem random. Baš me briga, ne mogu ni da gledam u papir. Glupo mi je. Redom, to znači redom, ali tako? Pa, ajde, da kažem. Dobro, da znaju gledalci, šta misliš. Idemo ovako iz glave da vidim šta je kako. I verujem mi, do jednog trenutka, ono, znao sam otprilike koliko imam budžeta i onda sam se jednostavno izgubio. Kad sam video Šebeza, rekao, gotovo sada, evo ti srednji, to je to. Kako može da ti bude Đedović pre bilo koga? Pa evo ga, prvi je tu do mene, bio već je stavljen isto na papir, to sam pročito do jednog dela. Duša draga. Pa dobro, oni ja smo super svakako, nemamo problem. Čuli smo, gledali smo već mesecima, gledamo da ste super. Pa dobro, kako god mislili, ja kažem da smo oni ja super, a što se tiče Šebeza, ništa lično. Nije ti žao što nisi dao Šebeza? Pa ne, žao mi, ali mi nije, samo me iznerviralo to...
što kao, mislim, za to se naljutio. Meni je to najiskrenije banalno, dodela budžeta, podela, dodela budžeta, kako god. Zato što sam ja neko ko se nikad u životu, od kad sam u realitiju, nikad, ni za kakvu podelu budžeta, nikad, ni u kom trenutku, u slučaju, nisam bunio. Da li sam dobio nulu, da li sam dobio 500, kad je bilo... Nemam razloga da bi bilo ko... Nismo se isti, meni je iskreno smetalo. Evo i da kažem, kogod, da mi Bora da, da mi bilo ko od ovih ljudi da ovde... Znači, slušao sam i te neke bajke da se ti Bora ne znam kakvih prijatelja. Kolja, jeste, kada? Kada? Dobroveče. Kažem, možete pričati što god, ja ovako, se nekako mi je šta... Ja i on se znamo, šta se znamo, 8 godina, čujemo se redovno, ja sam jedan od retkih ovdje koji njemu i čestito jedini i rođendan i slavu. Bora, ti pamtiš datume, pa to je to. Pa ja pamtim od svako, neko mene čestite, neko ja njega, on mene, mi smo se redovno čuli telefonom, uvek kad je bio tu za mene, ja sam javio mi se i ja njemu, uvek smo se čuli, da smo se viđali. Čak i pred ulazak u Zadrugu 1, ja sam bio taj. I pre Zadruge 1, mi smo, i trebali smo i duje da snimamo zajedno, Vuk Mob i Ša, da sam ja bio vođa među prvima, bi kod mene dobili velike budžete, da li se mi ovdje družili ili ne. To što kažeš, može, dobro, on treba... Dobro, sa Vukom Moba znam da se družite. Da, kažem, ali više sam, ja sam s Vukom Mobom isto sam se spolja družio, ali pre znam od Vuk Moba njega isto, na primjer. Okay, hoću da kažem samo. To što ljudi misle da je trebao, ja mislim da on je kad je bio vođa u Zadruzi 2, evo, od 11-12 budžeta, ja sam dobio srednji budžet, reći mu nisam rekao, kad je delio Aleksi... Dobro, ti kad ne kažeš, tvoje oči sve govore. No, ti ne možda podne... On ti je danas rekao, dao sam ti veliki budžet jer znam... On što prvo, prvi put kaže, to je istina. Ne, to dobro, se šalje. Milane, jer ja mogu jednu rečenicu. Ja samo ovi ljudi, vidi, mažemo se govnim, ovdje jedni, mažemo oči jedni drugima. Svi ga ogovaraju. Ja ga nikad ogovaram. Moj stav po pitanju i ove podele i svake druge podele, da mnogi ljudi koji zameraju ljudima koji dele budžete, mnogo ozbiljnije shvataju svoje druženje sa tom osobom, yes, svoja prijateljstva s tom osobom, nego što ti ljudi koji dele shvataju njih. E, ali neće to nikad reći, ni on, ni ja, iskreno, ni bilo ko iskreno, drugi, niti si ti njemu prijatelj, niti on zarezuje bilo koga ne, ovde. Ne, ja shvatam da ovde ljudi ovako mašu se ovde. Ja sam apsolutno... Moj budžet je jako... Ja sam apsolutno, zato što nas možda više ceni kao ljude, nego neke ljude koje potrebno izbolje. Hoćemo to logiku da bi Pauli dao. Nije dužina poznanstva interesant. Možda ima lepše mišljenje o Mići o meni nego Ševa Zimata. Pa da, ali on njega dugo poznaje i ima lepo mišljenje. Možda njega dugo poznaje, a nema pretjerano lepo mišljenje. Naprimjer, Milane, da ti kažem jednu stvar. Ja sam, moje neko mišljenje da je on danas budžete delio velike ljudima s kojima je bliži. Veruj mi, samo kad je bliži s Tomovićem? Molim? Kad je bliži Milane, s Tomovićem? Milane, možda osjeća da je bliži s Tomovićem nego s Tomovićem i Jalićem. Ja ne podržavam ovo je glupost koju mi povezuje. Dužina poznanstva ne znaće ti ceni. Možda mu budeš neki osrednji tu piješ. Kako da prezimo, vidjamo se i čao. Naprimer, ja, ovo je linija gore otpora nego tebi treba još dve godine da shvatiš da ja pričam. Treba ti još dve godine da shvatiš, ovo je gora linija otpora što ja kažem. A to sve kad izađu dalje što je ponisavaju. Ja sam upravo sad rekao da on ih ne ceni. Dobro, Milane, da ti ja kažem nešto, niko od nas nije se gura ovdje na sinu na kuru. Marija Kulić kad je bila vođa... Ne, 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 toliko koliko oni njega. Marija Kulić kad je bila vođa dala je Franu i Caru prije na primjer, nego meni veliki bud meni dala srednji, pa reći nisam rekao. Bona, možeš ti da sedeš? Hoću Zerinu da čujem. Milane, malo sam teo da se... Zerina, dobroveče. Samo naoče da skini.